Ponovo u studiju nastavljamo druženje u Budilici. Kao što sam najavila na samom početku ovog jutra, ugostit ćemo predstavnike novoosnovanog kluba, to je sportski karate klub, odnosno udruženje Tang Siu Do. Oni su mladi, ali već imaju čime da se pohvale kada je reč o rezultatima sa takmičenja. Dobro jutro i dobrodošlicu. Poželit ću Ani Dobrosavljević, ona je trener u ovom klubu i mladim, ali perspektivnim takmičarima, karate sportistima u ovom klubu, a to su Nađa Spasić, prvo devojčicu da predstavimo. Dobro jutro, Nađa. Dobro jutro. Matej Spasić i Uroš Dobrosavljević. Dobro jutro, dečaci, i dobrodošli u studiju televizije Bor. Vrlo je lepo vidjeti podmladak, a još je lepše kada tom podmladku zveckaju već medalje neke oko vrata, jel tako? Ovdje na stolu su i te neke pohvalnice koje su oni dobili, a vi ćete pre svega da nam nešto više kažete o samom klubu, s obzirom na to da je novo osnovan i da ste jako mladi. Još ni godinu dana nema, tako? Nemamo. Mi smo novootvoreni klub, četvrti klub u Boru, znači najmlađi smo u Boru, od karate klubova svih. Osnovali smo klub septembra meseca, naravno zbog cele ove situacije epidemiološke, u nemogućnosti smo bili da krenemo odmah sa treninzima, pa su tu sale koje su bile zabranjene u to vreme, ne može se trenira, pa smo onda malo kasnili sa tim, tako da negde faktički smo krenuli oktobra meseca, prvi put sa treninzima. Za početak smo bili napolje, po igralištima, koliko da okupimo decu, da se upoznajemo sa decom, da uđu malo u tom sportu, da vide o čemu se radi, dok nisu otvorili sale. Tamo su otvorili sale, kreće ponovo zatvaranje sali, tu od treninga nema ništa do januara meseca. I sad cela muka zadržati decu. A tek su krenuli, još se nisu krenuli, nisu ni... ni upoznali, nisu ni ušli u sve to. Sva sreća, te svi su ostali dosledni, čekali, strpljivi. Tek posle 20. januara u stvari su pustili napokon sale da rade, da možemo da uđemo u sale. Tad smo i krenuli u stvari da treniramo. Znači, u klubu su nam sve početnici. Krenuli smo sa početnicima. Imamo dvoje dece koje su starija, bave se duže sportom. Nena Dimitrijević i Anđela Stanković. Ostali su sve početnice. Od same nule su krenuli. Prvi put se sreću sa karateom, od tako reći učenja kako se drži pesnica. To jeste negde ideja da krenete od početka i da sa tom decom radite onako temeljno od početka. Tako da, eto, treniramo nekih januar, februar i marta, dva i po meseca. Efektivno dva i po meseca. Definitivno dva i po meseca. Ustaljenog treninga, da kažem. Tako da, ovo nam je bilo prvo takmičenje našeg kluba sa našim klincima, sa našim početnicima. Oni su na takmičenju sad se predstavljali kao početnici. Takmičenje je bilo u Vrnjačkoj banji. Takmičenje je bilo u Vrnjačkoj banji. To je tradicionalni turnir Kraljevački pobednik. Preko 280 takmičara je bilo, 26 klubova iz Srbije. Nije malo takmičenje. Ovo gde su se predstavili 15 takmičara smo vodili, svih 15 su doneli medalje i ovim putem stvarno da ih pozdravili. Nisu mogli svi da prisustvuju ovdje, jako si u ženju. Naravno, znaju već naši gledalci da to uvek bude problematično, da se izdvoji koje će dete doći, ali mi uvek pozdravimo i sve ostale, evo da maknemo jednom svim ostalim drugarima i da ih pozdravimo. Žao nam je što nisu mogli da dođu svi ovog jutra ovdje, ali verujemo da će biti prilike da u narednom periodu svaki put bude neko drugi i da vi nastavite da budete tako uspešni i da onda sljedeći put predstavimo nekog drugog takmičara. A ja ću sada malo sa vama da pročaskam pa ćemo da nastavimo da pričamo o ovim ozbiljnim stvarima. Što se tiče samog karatea, zašto si se, evo ti kao devojčica, opredelila, Nađa, da treniraš baš karate i kako ti izgledaju ti treninzi sada, bar ovaj početak u klubu? Pa izgledaju baš lepo, s obzirom da imamo baš puno drugara. Lepo vam je to druženje tamo. Da, glasni priča. A zašto baš karate kao sport, pored svih ostalih sportova koje možeš u Boru da treniraš? Zato što mi se nekako svidao karate jedini, jer mi, ne znam,
Uh-huh. Jesi imala nekog ko ti je uzor, možda nekog druga, brata, sestru, nekog starijeg koji je trenirao karate pa te možda posavetovao? Da. Jesi? Pa odlično, to je super da nam neko pomogne da odlučimo šta bi. Kad smo mali pa ne znamo još šta bi sve moglo da bi. Evo naš drug ovde pored mene. Jel tako? Dobro. Onda da čujemo od tebe Uroš, jel tako? Kako si se ti opredelio, mada jasno nam je. Da, pa ja sam... Prvo je moja mama krenula da se bavi i onda ja sam nju gledao. I mnogo mi se svidao sport i posle sam ja tražio ja da treniram je. Da, a zanimljivo je, osim što je eto, Uroš vaš sin, da su i Nađa i Mateja brat i sestra, je tako? I to je jako lepo reći da se ugledaju jedno na drugo i da su zajedno i u sportu. Pa da pitamo i tebe, Mateja, kako je tebi na karateu, koliko ti se sviđaju trenizi, jesu li naporni ili zabavni više? Pa ne, zabavni su, svi se tamo družimo i meni je zanimljivo to, kate, tehnike. Volim to da radim. Da. I to me gradi kao ličnost. Odlično. Hoću da se bavim. Što se družite, super. Da. To bi bilo vrlo... Najviše voliš kondicioni trening, to nisi rekao. Obožavam. Aha, sad mi je jasno, tamo sam se iznenadila kako to da najviše voliš kondicioni trening. Niko od nas ih ne voli, gde god treba da neka kondicija da se drži. A da, mi je obavezno, kroz Naravno. Sport, obavezno jednom nedeljno forsiramo taj kondicioni trening kako bi učvrsnuli, kako bi razvili motoriku. Sad je sve to onesposobljeno zbog ove situacije. I dosta dece sa tom motorikom su slabi, a karate je kompleksan sport gde morate upotrebiti i ruke i noge i um. I ovo, iz tog razloga, obavezno imaju jednom nedeljno kondicioni trening. Znači tu imamo mi u planu već kako ćemo da radimo i dalje sa njima, pa ćemo kroz treninge da uvedemo i jogu u nekom treningu da im se pokaže, da probaju, da vide. To smo sve u pregovorima, ali tek smo, kažem, na početku, o tom potom. I uz sve ove otežavajuće okolnosti, zaista je sve mnogo drugačije nego što je ranije bilo i ono, od onog što se pretpostavljamo i planirali negde. Verujemo i nadamo se da će se situacija popraviti pa da se sve vrati na staro. A umeđu vremenu, eto, ko se kako snađe, bitno je da deca budu aktivna. S obzirom na to da su im uskraćene neke druge možda aktivnosti zbog epidemiološke situacije. A pitaću vas svakog ponosno kako je bilo na takmičenju u Vrnjačkoj banji. Osim što je vama ovo prvo takmičenje u životu, prvo je takmičenje i za vaš klub, pa ste vi bili predstavnici novoosnovanog kluba, jeste imali tremu ili bilo teško i ko je koju medalju osvojio, a da kažemo ukupno 23 medalje. 23. Da. Ajmo Nađe da krenemo od tebe. Koje si medalje osvojila, u čemu si se takmičila, jeste to bile borbe ili kate i kako je bilo, ili bilo teško, naporno? Pa, u suštini, ja sam radila kate, nisam borbe. Dobro. I tamo su bilo baš puno dece. I osvojila sam treće mesto, prvo i još jedno prvo. Dva prva i jedno treće mesto, svaka čast, sve u katama. Jesu to bile iste kate ili različite neke kate? Iste kate, ali jedna je samostalno. Pojedinačno je radila. Pojedinačno, a bilo i grupno. Oni su uslovljeni kao početnici, mogu da rade samo jednu katu, što je negdje logično. Naravno. Za dva mjeseca stvarno ne mogu ni da bilo nauče previše. Od toga, da. Inače su tako kategorije uslovljene katama, po pojasima, po nivoima, kako rade. I rade, oni su uslovljeni tom jednom katom koju mogu, beli pojasevi, taj početni nivo, s obzirom da imaju bele pojaseve, te dve zlatne i jedna bronzana. Radili su svi pojedinačno, za borbe su još mali. Naravno. U smislu, ne mislim po godinama, nego i... Po tome koliko dugo treniraju. Koliko dugo treniraju. I nije u redu pustiti ih na borilištu, još uvek treba da učimo, da se gradimo, pa tek onda idu borbe. Tako da se svi takmičili u katama. Da. Da pitamo sada i dečake, koje ste ti medalje osvojio? Ja sam osvojio dve bronzane. Dve bronzane. Jedna na katu i druga pojedinačna. Pojedinačna kata. A ti? Ja sam dve zlatne i jednu bronzanu. Dve zlatne i jednu. Jednu zlatnu na kata tim, jednu bronzanu na kata tim i jednu zlatnu pojedinačnu. A kako se zove ta kata koju ste radili? Znate? Što ništa slobodno, škola. Kaži kako se zove. Zove se Taikyakushodan. Kako? Taikyakushodan.
Da šta se stidiš? Treba ovdje naučiti i izgovoriti sve to, nije lako, jel da? Uroš je radio Hjern Šodan. Hjern Šodan je radio. A koji si ti? Ja sam radio Taikyoku Shodan. Svi ste radili različite, odlično. Tamo ste pokazali da ste sve... Oni su radili Taikyoku Shodan, a on je radio Hjern Šodan. Svejedno, bitno je da ste pokazali da znate i više tih kata, jer svi ste sve verovatno učili, pa eto koju bolje savladao. I kao što smo rekli, 23 medalje ukupno, 10 zlatnih, 4 srebrne i 9 bronzanih. Bronzanih, da. Odlično, čestitat ćemo ovom prilikom i svim ostalim drugarima vašim koji su doneli neku medalju i naravno svim ostalima koji su učestvovali, a možda nisu ovog puta uspeli da osvoje. Kako su vam dalji planovi što se treninga tiče, to ste nam ispričali. Što se tiče takmičenja? Što se tiče takmičenja, sad se spremamo za Fudokan ligu. To je u tom Fudokan savezu, to su najveće takmičenja Fudokan lige. Ima 3 kola, dosta su jaka takmičenja. I to nam je u planu da se spremamo. Prvo kolo je sad 28. aprila. Sljedeće takmičenje... Da ispratimo, da probamo, da stignemo, da ispratimo. Mi bismo najradije da ispratimo sve. Ali koliko smo u mogućnosti ova situacija, koliko bude dozvolila. Generalno nam je to u planu, da se spremamo za Fudokan ligu, da još malo masovimo klub. Mislim, ja sam i sad zadovoljna kako smo mlad karate klub, 20 članova brojimo, što je opet i neki uspjeh, ima nas 4 karate kluba. Karate nije zastupljen sport kao što je fudbal, košarka, bar u našem gradu. A opet imamo divne, dobre takmičare, dobre talente, što je stvarno pohvalno. Da. Ne samo mi, i drugi karate klubovi. Mislim, ja sam ponosna i na njih, ponosna sam što su to sve naša deca, borska deca. Naravno. Koliko puta nedeljno imaju treninge, gde se održavaju treninzi i ako neko odluči da dođe da vam se pridruži, gde može da vas nađe i na koji način da se uči? 3 puta nedeljno imamo treninge, to od 18 časova, mašinska škola, sala mašinske škole. To je za sad. Znači, čim krene lepo vreme, imaće 5 puta nedeljno trening, do toga će 2 biti napolju, 3 u sali. Ti treninzi koji će biti napolju bit će kondicioni treninzi. Nekad ih pustimo malo i da se poigraju. Tako da, kogod želi, dobrodošao. Od koliko godina može? Od 5 godina do... Pa nadalje. Pa nadalje, do 55. Do 55. Pa dokle god se neko osjeća spremnim i sposobnim. Pa dobro, mi smo se takmičili do prošle godine. Ja i još 2 devojke koje su sa mnom osnivači kluba, Ivana Dimitrijević, Aleksandra Mitovski, mi smo čak i prošle godine, preprošle, ne sećam se tačno, bili kod vas u emisiji. Sa nama je Dalibor Đunić isto. Ovo, takmičili smo se. Ove godine smo malo stali, pustili smo njih. Inače, to ne znači da nećemo da se vratimo. Na tu stranu, naravno, zašto da ne. Hvala vam što ste došli da budete naši gosti. Hvala vam puno što ste nam ispričali vaša ta neka prva lepa iskustva. I pozdravite još jednom, ću da napomenem, i sve ostale drugare. Dođite nam ponovo i želimo vam puno uspeha i u karateu, i u školi, i u životu. Hvala puno i mi pozdravljamo sve naše drugare. Vidimo se mi uskoro ponovo kad budu ta neka naredna takmičenja. Uvek ste dobrodošli. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vama. Ostanite vi još koji trenutak tu sa mnom.